Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu podcasta. Pre nego što najavim mog novog gosta, želeo bih svima da čestitam vaskršnje praznike, a danas imam privilegiju i čast da ugostim pre svega damu, buduću majku šampiona, lidera, Sonju Vasić. Sonja, hvala ti što si izdvojila vreme i dobrodošla u moj podcast. Hvala, hvala na pozivu. Emisija je takva format, znaš kako funkcioniše. Pre nego što se dohvatimo tvoje karijere, šta je ono čime se ti sada baviš? Šta radiš? Pa dobro, trenutno radim kao sportski direktor Olimpijskog komiteta Srbije. Otpočela sam to u novembru prošle godine i eto, posle par meseci da se saista osjećam i da se snalazim u toj ulozi, bilo je onako velika promjena i iskreno da kažem, ja sam negde i smatrala možda i preveliki zalogaj za mene za prvi posao posle karijere, ali dobro, eto, imam sreće stvarno da sam se našla u jednoj sportskoj instituciji u Srbiji koja je stvarno referenca, ono, najozbiljnija koja može da se dobije i da je okruženje tako da može jako puno da se nauči i ono, kažem, ajde, mi sportisti, gde god da nas baciš, borit ćemo se i trudit ćemo se najbolje što možemo, tako da za sad se koprca. Vidjet ćemo s vremenom kako će biti s rezultatima. Ono što me zanima, kako je sad, evo, prošlo je određeno vreme, kako izgleda to, da kažemo, iz patika u štikle, ne u cipele, nego u štikle, kako je, jesi ti to očekivala tako ili... Pa iskreno nisam. Ja jesam onako dosta rano počela. Mislim, od uvek smo mi nekako na vreme razmatrali šta ću ja posle. Pre svega mislim na moju porodicu, onda kasnije i ja sa suprugom i šta bi to bilo, ne znam, neki moji sledeći koraci, kako zamišljam život posle košarke i tako dalje. Međutim, iako je bilo tu više opcija pri završetku karijere, šta mi se nudilo, sve mi je delovalo kao nije još vreme, nije to baš najbolja možda neka priča, ajde da vidimo da li će se još nešto pojaviti. Stvarno sam mislila da će imati mnogo više vremena, onako da ja, da mi dosadi taj život gde ne radim ništa. Međutim, pojavila se ta ponuda od Olimpijskog komiteta i ono, ja kažem, to valjda mi koji imamo te ponude od klubova znamo da imaju neke ponude koje se u životu ne odbijaju. I ovo je delovalo kao jedna od njih i bukvalno onako u nedelju dana, danas sam presekla da krenem u tu novu etapu svog života i jeste bilo stvarno onako, taj prvi mesec je bio dosta šokantan što se tiče životnog ritma i radno vrijeme od 8 do 4 i ono, ta neka energija, sedenje za radnim stolom, toliko vreme, nekako ono, ja kažem, bilo mi je čudno, ali ipak si ti kao sportista naviko svaki sekund na terenu manje više je ispunjen i ti radiš i nešto korisno se dešava, ili barem je meni takav uvek osjećaj bio. I sad se dešava, naravno, ja imam momente kada sam, ono, dane kada sam na 10 sastanaka za redom i ne mogu da dišem i dođem kući u 6, ali imam dane kada, ono, kao sad vremena sedim za stolom i nemam šta efektivno da radim i meni je tu odmah bila neka panika kao... kao šta je ovo, kako ja koristim svoje vreme, ovo nije efikasno ili tako nešto. Ali dobro, nauči se sve to s vremenom, tako da jeste mi trebalo sigurno, eto, možda nekih mesec i po malo da uđem u ritam i naravno da uđem uopšte tematiku posla, ali ipak meni to dosta sve bilo nepoznato, pogotovo što se mi najviše bavimo individualnim sportovima i sportistima, ali eto, malo po malo s vremenom i da kažem u sreću da imam onako baš dobre ljude oko sebe od kojih su bili spremni da mi pomognu u tome i evo, prođe već par meseci, a da se ja već osjećam bolje tu gde sam. Ajde, kažemo, ušla si u tu neku rutinu. Ono što mene zanima, kad kažeš individualne sportove, imaš neki, ajde kažemo, sektor za koji si zadužena ili kako to znači? U suštini, u Olimpijskom komitetu imamo par sektora. Mi smo sektor za sport, znači ja kao sportski direktor sam zadužena za sportski sektor i bavimo se naravno svim sportovima, svim olimpijskim sportovima. Mi smo zaduženi, znači, za sve sportove iz olimpijske porodice, koji su za taj, da kažemo, olimpijski ciklus na programu.
Tako da, recimo, sad smo imali, eto, tu da malo onako nesreću, da po znacima navoda izbacimo, recimo, karate, zato što neće biti u Parizu, dok je u Tokiju bio, dok uvede se neki novi sport, i to je sad već onako, ko sve u sportu, fluidno, dosta onako živo. I mi prepoznajemo u suštini po rezultatima sportiste koji će biti kategorisani u našim programima. Uglavnom, tu ima više programa koji je naravno maksimalno fokusiran na olimpijski program, trenutno je aktuelan Paris 2024, a onda imamo još par onako dodatnih programa vezane za razvojne projekte ili za zimske sportove. Pored toga imamo i naša takmičenja, tu su mediteranske igre, evropske igre, EOF, olimpijske igre mladih, i u okviru svega toga, dakle, po rezultatima koji naši sportisti postižu, mogu da budu kategorisani kod nas u programima ili ne. Znači, uglavnom se najuspešniji i prepoznaju, i neka ideja Olimpijskog komiteta da upravo da pomognemo da obezbedimo još bolje uslove i trenažne i takmičarske za te vrhunske sportiste, i na neki način se tako rasterete naši savezi, a samim tim kako je u našoj državi koncipirano, da onako timski savezi su uglavnom malo veće mašinerije i veće sredstava i budžete imaju zbog i broja ljudi koji je uključen, kažem, mi smo okrenuti individualnim sportistima. Naravno, prepoznajemo i timove, i njih imamo u svojim programima, zahvaljujući njihovim rezultatima, ali mislim da ono što oni dobijaju od nas, da to nije možda toliki doprinos u odnosu na njihov celokupni kolač. Jasno, da, oni stvarno kad pogledaš te individualne sportove, se toliko trude i daju, ali to je jedna osoba, ako kažemo. Pa jeste, mnogo su manji timovi i onda su mnogo i manja potrebna sredstva. Mislim, ja kažem, eto, imala sam tu sreću da moj muž je iz individualnog sporta, i nekako uz njega, prije nego što sam počela da radim, sam malo ušla u tematiku kako funkcioniše taj njihov svet i koliko je to drugačije u odnosu na sve nas, da kažem, timske sportove, i koji živimo od naših profesionalnih karijera, koji na neki način ne zavisimo od države, od ulaganja i od klubova, od opstanka u Srbiji. Uglavnom smo svi mi po inostranstvu, dok je to kod individualnih sportova baš onako drugačija priča, i vidi se da je tu, recimo, ipak činjenica da se u posljednje vrijeme u našoj zemlji sport dosta ulaže, da je to nekako i dovelo do tog najvećeg pomaka, da mi sad i u individualnim sportovima imamo dosta zapaženije i bolje rezultate. Istina, da, da. Svaka im čast, čestitamo im ovog puta i želimo im još više uspeha. Ono što me zanima sad, da ste imali nekog mentora kad si se priključila Olimpijskom komitetu, nekog ko te usmeravao, ili si ono, bacili su to i kao, evo, ovo ti je... Dobro, sigurno, mislim, da kažem, najveća pomoć mi je stigla od generalnog sekretara Đorđa Višackog, koji je, da kažem, i osoba sigurno u našoj kući koja je nekako najoperativnija u smislu da je upućena u gotovo sva dešavanja, sve tokove i sve što se dešava. I imala sam tu sreću da, bez obzira na udes koji je doživeo prošle godine, Damir Štajmener, naš izvršni direktor, se vratio na posao svakodnevno, i on je ranije obavljao usput i funkciju na kojoj sam i ja, i da na neki način iz iskustva njegove, iz prve ruke, možeš da saznaš. Ali eto, ponavljam, imam stvarno super saradnike u svom sektoru, kolege koji rade dugi niz godina u Olimpijskom komitetu, i na neki način su samim tim i najbolji upoznati kako funkcionišu ti naši programi, kako se organizuju ta naša takmičenja. I ja kažem, to je valjda i nekako kod nas koji dolazimo iz timskih sportova, ja nisam stvarno tip koji je za neku autokratiju. Ja nekako valjda verujem uvek, kao i kod nas u košarci, da je za uspeh neophodno da smo svi onako kohezivni, da to dobro funkcioniše, da svako ima pravo glasa, i onda tako nekako i u mom sektoru trudimo se da dosta stvari se diskutuje i da se te odluke koje se donose za naš sport, da to ne bude
bude ono samo vlast jedne osobe, nego da je to zaista donešeno na neki način onako razmatranjem mnoštvo opcija, mnoštvo mišljenja i onako konsultovanjem, tako da imam sreće da imam ljude oko sebe koji za sada stvarno su mi pomogli mnogo da čitav taj svet naučim mnogo brzo, što trenutno tako meni iskreno deluje. Divno, to je ovo sad, dok pričaš razmišljam, ti si iz kolektivnog sporta i faktički ako se dobro uklopi, ako je kolektiv dobar, lako ćeš se uklopiti, ne sumnjam u tvoje kvalitete. Ajde sad, samo me zanima, kad si počela da razmišljaš o karijeri posle karijere? Pa dobro, iskreno, na neki način, ono, moji su tokom čitave moje karijere se postarali kao škola uporedo sa košarkom. Nekako košarka je bila tatino, škola je bila mamino i oboje su terali svoju stranu podjednako. I onda čak i kad sam već otišla u inostranstvo, bilo je kao moraš da studiraš, pogotovo što sam ja imala i dosta problema s povredama i bilo je kao nikad ne znaš sutra moguće da više ne igraš i šta ćeš onda da radiš i od čega ćeš da živiš. Tako da i kad nisam bila možda sigurna šta ću dalje da radim, oni su se pobrinuli da ja imam neki osnovi, da zadržim te kontakte, ja volim da kažem, sa realnim svetom, sa realnim ljudima, kako njihove životi, dinamike, radno vrijeme izgleda, što je po meni ono dosta bitno, mislim da mi sportisti tu baš ne sagledavamo to kako treba. I imala sam taj, znači, neki možda pubertetski teenage period kada se i dalje radilo na tome, onda sigurno fazu, ne znam, ono, oko 25. do 30. kada sam bila u tom nekom piku svoje karijere i ta trenutno nisam puno razmišljala šta dalje. Međutim, već negde od 30. sam ja počela da okrećem list, možda ne konkretno šta bi radila posle, ali nekako mentalno da se pripremam kako će moj život posle da izgleda, u smislu baš to neko radno vreme i ono da i taj neki psihički faktor u smislu, ono, ti kad si sportista imaš dosta to, ono, kao zadovoljavanje egoa, bitan si u klubovima, ti svi zadovoljavaju, ono, nekako da prihvataš činjenicu da ti kad prestaneš sutra će te svi zaboraviti, ono, kroz par godina ko će se više i sećati šta si ti osvojio kad je neko drugi umeđu vremenu osvojio sve i svašta. I onda sam tu baš rano onako psihički, ja mislim, počela da se pripremam na šta posle i intenzivno jedno posljednje dve godine karijere gledala koje su mi opcije. Tu sam onda i kroz FIBU završila njihov master program Time Out i tu je onako, kažem, isto bila super jedna kvalitetna priča gde onako se povežeš sa mnogo sportista koji prolaze kroz isto i gde se onako razmenjuješ upravo to mišljenja, opcije. I onako baš kvalitetna priča da shvatiš šta je to što te čeka, tako da, ono, bile su to razne faze u karijeri, ali mislim da sam sigurno imala tri godine poslednje kada sam ozbiljno počela da se pripremam šta me to čeka kada ja prestanem da igram, znači ne samo sa aspekta šta ću da radim, od čega ću da živim, znači znala sam ja da imam ja tu neki luksuz i da lutam par godina dok se ne pronađem, ali više onako taj neki psihički emotivni deo u smislu kao morat ćeš da prihvatiš to da kao sada si ono najobičnija osoba na ulici. Mislim što su moji nekako se uvek smatrali da ja uvek tako i treba da živim i da se ponašam, što je po meni najnormalnije. Ja ne mislim da ako si uspešan sportista te to čini išta bitnijom ili boljom osobom od nekog drugog. Ali onako, ume sport da te odnese na razne strane i onda mi je to više bilo bitno da shvatim da, ono, sutradan, ko će se sećati ko sam ja kada, ono, nadamo se naše košarkašice osvoje još ne znam koliko medalja. Divno, fantastičan primer. Ja ovde pokušam malo da skrenem pažnju na tu edukaciju igrača, da razmišljaju šta će raditi posle karijere, jer se nikad ne zna kad će se karijera završiti. To može da bude svaki dan, svaka povreda može ti donese kraj karijere. Ovo što si ti rekla, fantastično i zahvalan sam ti na tome što si iznala. Ajde sada pređemo na to kako si ti zapravo krenula da se baviš košarkom. Pa da,
onako, ljudi većina misle da mi dolazimo kao iz košarkaške porodice, što nije istina. Meni i tata dolazi iz sveta košarke, ovaj, on je bio ono najpoznatiji kao naš sudija, ali realno košarkaški radnik, nema šta, šta nije radio toga, igrao, bio trener, bio generalni sekretar i on jeste iz tog sveta, ali niko drugi nije, baš to onako, mamina cela porodica su ozbiljni akademski građani i nemaju mnogo ovaj, kontakta sa sportom. Međutim, onako, leta su bila rezervisana baš za to, mi pratimo tatu po kampovima ili mama i tata putuju na neko prvenstvo, pa mi gledamo zato što znamo da su oni tamo i košarka je uvek bila oko nas i mislim, šta će dete da uradi nego da dohvati se lopte. I sestra i ja smo onako jedan duži period nagovarale tatu da nas ovaj, pusti da trenira, valjda ono, ko svi mi koji dolazimo iz nekog sporta znaš obe strane, pa nisi baš siguran da li želiš svom detetu to. I nagovorili smo ga nekako i tata je bukvalno kad sam ja bila prvi razred, a sestra treći u našoj osnovnoj školi napravio školu košarke. I ona se i trenirao realno mojih prvih 7 godina dok nismo prešli u Zvezdu. Wow. Da. Tako da ja kažem, mislim sigurno i najodgovornija osoba za sve moje uspehe, što ono, realno me napravio igračem, a i kasnije zaista je značilo da nekako u karijeri gde, pogotovo u tom uzrastu i pubertetskom ili neštom i prvih uspeha, gde ono, izbor agenta, izbor klubova, značilo je da imaš osobu koja dolazi iz tog sveta i može da vidi mnogo dalje od mene i bilo je tu par situacija gde ja se nisam slagala sa njim i smatrala sam ono kao bukvalno da me terao da uradim nešto ove što nije po mome, a onda kad sam pogledala 5 godina unazad kad sam sazrela ispalo da je bio u pravu, tako da ovaj... ono, kažem, sigurno naj nekako zaslužnija osoba za to gde sam stigla u cijelu tu priču, ono, imam sreće što je moja sestra sa mnom igrala bukvalno dok ja nisam otišla u inostranstvo i ovaj, imala sam malo tu ušuškanost mlađeg deteta, da je uglavnom ona bila zaslužena nekako da sve to ona radi, organizuje kad idemo, gde idemo, šta se nosi na pripremama ko čuva pare i tako dalje, a da ja onako samo uživam i igram košarku, tako da verovatno i zato ovaj, sam toliko dugo i nekako baš pamtim taj period na najlepši period, ono zašto počinješ da se baviš sportom, zato što ga toliko voliš, a ne ovaj, da ima tu sa neki pritisak i drame, to je posle došlo u ovim većim klubovima naravno, ali taj prvi period je stvarno ono nekako najlepši u smislu da igraš se sporta i to je to, ona čista ljubav. Mislim, nisam znao prvo da ti je otac bio trener, taj podatak nisam znao, a zanimljivo mi je da si ti molila oca da te ovaj, pusti da trener, što je još zanimljivije, obično roditelji u današnje vreme teraju decu na sport, a ovo je pa sada... Pa da, dobro, mislim, to se baš promenilo, ja mislim, danas pristup sportu i ono, tim nekim, ono, mojoj generaciji, može još par generacija posle, mislim da skroz drugačije se gleda sad na sport nego tada. Tačno, tako. Šta si maštala u tom momentu kad si počinjala da treneš? Si imala neke... Pa ja kažem, ja stvarno nisam maštala da ću stići gde ću stići. Ono uvek kažu kao, pa balkon, pa olimpijada, ne znam, WNBA. Nisam znala da WNBA postoji. Mislim, pričamo iskreno i o vremenu, ono, kad nije bilo društvenih mreža, yes, interneta. Tipa, ono, pituju me ko ti idol bio. Bio mi je Bodiroga, jer je muška televizija bila na košarci i Danira Nakić, zato što je tata vadio neke vintage videokasete i donosio nam kući da gledamo. Otprilike, to je to. I, ovaj, i onda stvarno nisam imala, ne mogu kažem, sam imala te konkretne snove, ali sam uvek imala stav kao da ja želim da budem najbolja. Tako da volim da pobeđujem, ono, da ni u čemu ne znam da gubim i da želim da budem najbolja i onda ovaj, ima tu sad raznih anegdota kroz našu karijeru gde ono, ja sam jedina bila iz kao mlađe generacije, 89. Uglavnom su sve devojčice bile 87. i 6. što je u tim godinama jako velika razlika, fizički. Da. Ali ti vidiš mene kako ja na glavu padam i posrćem i saplićem se i ne znam ni ja šta, samo da budem ko one ili da njih pobedim.
to su i ono prve lekcije da me tata naučio da ne smem da varam, jer sam ja stalno pokušavala ovaj, kao da nadomestim sve te moje nedostatke, tako da kasnije, ja kažem, ono, zezali su me u kasnoj karijeri, su me u glavnom klubima zvali sekretarice, ali ja uvek znam tačan rezultat, tačan broj ono svega, jer ovaj, nisam posla nikad u životu krala, baš zbog toga što me tata dobro naučio da se to ne radi. Tako da ovaj, te... Taj prvi period onako je stvarno, mislim kažem, stvarno je bio ovaj, za mene kao dete divan, ali nisam sebe videla da ću ja kao ne znam dokle stići, iako ljudi koji ono poznaju mog tatu ono, iz tog perioda kažu da je on već tad tvrdio da će biti najbolja košarkašica Evrope, ali meni nikada nije rekao i eto i to mi je još jedna stvar ono, koliko danas roditelji mogu sa svojim pritiscima i ambicijama da pogrešno ono, deci stvore ovaj, neko opterećenje koje ono, on je to verovatno već tada imao od mene, ali ja nikada nisam to čula iz njegovog usta, čak še ono, najveći niz godina naši roditelji su bili moji sestrini najveći kritičari. Ono, nikada nisu dozvolili da pred nama oni nas pohvale za nešto ili da mi mislimo kao da smo mi bolje nešto od druge dece. Evo sad kad si rekla, podsjetilo me, ovaj, prošle nedelje sam gledao film King Richard, je li tako? Aha. To je o Sereni Williams, yes. Upravo što, ovaj, to je ta verovatno filozofija. A kako se zove, kada ti počinješ, to jest priključuješ se seniorskoj ekipi, koji je to uzrast? Pa sad ću slagati, zato što sad sve već deluje toliko davno, mislim da li sam imala, ne znam da li 14 ili 15 godina kad sam ušla u prvi tim Zvezde, onako i to je nekako se desilo pod ultimatumom, jel ovaj, nas mama nije htjela pustiti s prvim timom, prvi tim je trenirao dva po dnevno, ako treniraš dva po dnevno, pitanje je ono koliko izostaješ iz škole. Jasno. I ona se baš dugo opirala ovaj, da mi pređemo kao u te profesionalne vode, tako da i čak i tada u tom periodu, ono sećam se da je tu bila borba sa rukovodstvom Zvezde, da je se dešavalo da su morali da je zovu da je mole da nas pusti ovaj na trening ili na takmičenje ili nešto, jer je ona i dalje držala do toga da škola ne sme da trpi. Ovaj, tako da rano smo se priključile sestre, ja prvom timom, ali i tu kažem, eto, imala sam sreću da je ona uvek bila uz mene, nekako uvek je lakše kada imaš nekog svog, ovaj, ta neka nova iskustva i velike korake. Ali za mene mislim da onako prvi ulazak u taj neki profesionalizam i šok šta znači biti deo ono seniorskog tima je u stvari bio odlazak u inostranstvo. E sada se, kad si spomenula odlazak u inostranstvo, ja sam našao da ovamo negde da to bio presedan u tom momentu, ti si maloletna otišla za Španiju, ali tako u Barcelonu. Yes. Kako se to izdešavalo? To me podsjetilo isto ovamo na NBA draft kada su zbog Miličića oborili starosnu dob za draft. To je nekako... Pa da, do tada FIBA nije u suštini puštala igračima mlađih od 18 godina i sad u muškoj košarci je bilo već par presedana, u ženskoj košarci od tada nije bio još ni jedan. I ovaj, ja sam kao izabrala da želim da idem u Barcelonu da igram. I bukvalo ono već septembar, oktobar, ja i dalje čekam, kao to imam ugovor i sve, ali ja nemam dozvolu od FIBA da odem da igram. I negde u novembru Barcelona kao je već mene pozvala, kao ajde dođi da treniraš pa ćemo videti, ono valjda ćeš u nekom trenutku dobiti dozvolu i bukvalno onda u roku od par nedelje stigla vest da mi je Narsen Olin je tad bio generalni sekretar FIBA Europe, da mi je dao kao specijalnu dozvolu da mogu da igram i mislim da posle toga manje više ono to prestalo i da bude neko zvanično pravilo. A reci mi, su roditelji bili za to da ti ideš preko ili... Tata jeste. Ovaj, tata je dugo čak imao kao njegova načelna ideja u stvari bila da sestri ja idemo obe u Ameriku da studiramo preko košarke i na neki način tako da u stvari spojiš sport i obrazovanje.
Međutim, ovaj, kad su se pojavile te ponude za inostranstvo, mi smo onako porodično vagali, što je bila ta neka demokratija kroz cijelu moju taj početni period ovaj, karijere, gde mi onako svi sednemo i svako ima pravo glasa i onda moj glas samo ako ovaj, imam nekoga u sebe se ispoštuje. Ako su svo troje protiv mene, onda već moram ovaj, da bude da po njihovom. Većina. Da, da. I oni su i mama i tata bili kao okej, okay, možeš da ideš, ali ajde da vidimo negde bliže, tipa Italija ili ne znam Češka, Francuska, nešto da mi možemo kolima da dođemo, ako je stani pani, a meni onog iz ovog detetu kad si rekao od 10 klubova i čuješ Barcelona, ja sam samo na Barcelona ostala, to je to. I ovaj, bilo je onako klimavo nagovoriti mamu zbog škole, malo smo joj mazali oči da ću ja tamo nastaviti da idem u neku stranu školu. Međutim, to naravno već više nije bilo izvodljivo sa putovanjima i ono profesionalnim sportom, tako da posle nekog vremena smo joj priznali, ali bilo je baš onako, ja mislim, za cijelu našu borovicu težak trenutak da ja tako mlada odlazim. Mislim, po mene možda i najlakše, jer sam ja tek kroz par godina shvatila koliki korak sam ja ovaj, učinila i ono, oni su se stvarno svi maksimalno trudili bukvalno u tih prvih par godina, ako je nama sezona ne znam, 6-7 meseci po 3-4 meseca su ono, njih troje umeli na različite načine da spoje, da budu sa mnom. A, bravo, znači nisi bila sama, imala jeste, si. Jeste, nije, trudili su se, da. Sam htjela te pitati kako je izgledala ta tranzicija, ipak je odlazak od kuće, ovaj, što bi rekli, ne može kolima tako lako da se stigne i brzo, ovaj, kako je to izgledalo. Kako je zapravo, kako si doživjela tu Španiju? Pa, mislim, stvarno bi je onako sve bio šok. Ja kažem, volim je onako da se našalim, ni tad nije bilo direktnih letova Srbija, Španija i ja sam, ono, preko Italije smo leteli, presedali, ja sam, ono, kažem, u šali, ja sam na oba leta i u pauzi na aerodromu plakala. Znači, ono, toliko bi je bilo kao što se ja rastajem ovaj, od svog života, ono, celokupnog i onda, kažem, tačno se vidi, onda već sledećeg sezonu idem u drugi klub, plačem već samo na rastanku i onda vremenom prestaneš da plačeš, to ti postane ovaj stil života. Ali elem, u Španiji onako, mislim, stvarno je bilo nekako sve novo u smislu taj njihov stil života, pa ne znam, ono, i Španci su onako umeju da žive, ajde da kažem. Znaju da žive. Da, i ovaj, mi izgubimo, tamo se niko ne nervira, meni ono u Srbiji ne smiješ da pričaš ni sa kim posle ono poraze ili nečega. Onda i ta neka moja tranzicija istinska, ali ipak ja u Zvezdi, ako sam došla u seniorski tim, uvek sam imala dobru ulogu u smislu zapaženu minutažu, bez nekog pritiska, sad odjednom ono dešava se kao jednu utakmicu igram 30, sledeću igram 10 minute, kao ko još za 10 minuta može da uradi nešto. I nekako ono prihvatanje i tih ovaj, borbi između stranaca i borbe za svake ono, mesto u timu i kažem ono, imala sam sreću što sam imala još jednu srpkinju ekipu i Miljanu Musović i da nije bilo nje, mislim da ja Barcelonu ne bi videla, da bi bilo ko da sam otišla da igram u neko selo, ne znam nija gde. Ona je bila nekako ta koja me terala da, ovaj, da ja malo i izađem iz stana, ali ja sam bila kao mora dodatno ono, se trenira, donosila loptu kući, pa ne znam, imamo teretanu u zgradi, pa idi u teretanu. Ali bile su stvarno velike promene, ono, ne znam, ishrana, sve te stvari koje do tada, ne znam, pranje veša, ništa ti do tada nisi morao da radiš, ono, mislim, ja kažem, ima ok u Srbiji, deca koje to ranije iskuse, jel su iz manjih mesta, pa pređeš u Beograd ili negde, ja nisam. I ovaj, sve to je bilo onako, ovaj, jedan šok, onako, sećam se svi ovi moji društvo iz gimnazije, kad smo se čuli, kao, ja, to živiš sama u stanu u Barceloni, kao, fenomenalno. A ja ono kao, nije ni malo fenomenalno, ali dobro, ovaj, mislim ono, meni su to neke stvari koje te posle za život samo još više osposobe. Jasno, da, to neke što bi se rekla, što ti kažeš, kasno se ovaj, sve te neke stvari koje po kući radi mama i tata za tebe ovaj, susretneš. Ja sećam sad kad si spomenula moj odlazak u, bio sam u Bilbao i odlazim u Sevilju.
i gore normalno hladno, grejanje, sve, i dolazim u Sevilju na plus 40 stepeni, u stan, da se tuširam, nema tople vode. Sad gledam, znaš, tražim prekidač, ne da upalim, izlazim, nema nigde. Jel ništa, ajde, hladnom vodom istuširam se, sutri dan zove mog iz kluba, čovječe, nema tople vode u stanu, šta se dešava ovde? A, kao, sad ćemo doći. I oni dolaze i na terasi stoji neka plinska boca i oni tamo to upale i onda kao imaš svo vreme. I kao kad budeš trebalo ti upale, rekao ne, ja to više nikad neće paliti, samo zatvorio, to je celu godinu radilo, potrošio sam verovatno više gasa nego celo naselje. Ali bukvalno kad ne znaš prvi put dolaziš negde, neš prestavu, šta da. I kako je, tako da su sve to neki zanimljivi detalji. Recimo, posle toga sediš se za Francusku? Jeste, da. Mislim, interesantno je da ja sam potpisala više godina u Barceloni, a Barcelona je ono sportsko društvo i svaki tim je pod okriljem sportskog društva i promenio se, da kažemo, ono, izvršni odbor, predsednik sportskog društva i samo su precrtali žensku košarku i klub je nestao i onda je bilo da se nađe novi klub. I Burž iz Francuske mene hteo i godinu pre i ja do tad nisam pratila, ali sam u Barceloni počela da pratim da je to klub ono koji igra Evroligu godinama sa jako dugo tradicijom, jako dobrim rezultatima. Totalno drugačija priča od Barcelone, ono selo francusko, nema ništa, posle 7-8 sve zatvoreno, ali živi za košarku, znači ono bukvalno tamo na ulici svaka osoba te prepoznaje. I hala je uvek puna i stvarno onako super jedna košarkaška priča i ispostavilo se za mene kao mladog igrača pun pogodak. Imali smo jako dobru ekipu, baš smo ono osvojili duplu krunu, otišli na Final Four Evrolige, što je meni ono bilo kao prva sezona Evrolige, idem već na Final Four. Realno imali smo super trenera Pierre Vinceta koji ono je jako puno sa mnom radio dodatno i sve se to tako nekako namestilo da je onako baš bilo možda manje glamurozno nego Barcelona za život, ali za košarku jedna, ja mislim, baš onako kvalitetna priča koja je meni u karijeri, ja mislim, baš onako puno doprinela. Čak sam i ja čuo za taj Burž još 90-ih. Recimo sad, kad si spomenula Final Four, koliko si ti zapravo Final Four-ova propustila u karijeri? Propustila? Da. Zvanično nisam se kvalifikovala samo na poslednji ovo u svojoj sezoni u Gironi, ispali smo u četvrtfinalu. Godinu pre toga isto verovatno ne bismo otišli, ali korona je prekinula pa nije zvanično. Ali mimo toga da, svake godine kad sam igrala Euroligu sam sa ekipom odlazila na Final Four ili Final Eight, jer se sistem menjao. Tako da kažem ono, imala sam sreće da sam ja umela da izaberem kluba i da su dobri klubovi mene hteli. Svaka čast, svaka čast. Zanima me taj podatak, pošto ono što sam malo pronašao, rekao, čekaj, ovde svake godine bio neki Final Four. Sediš se za, izvini, Francuska, kada doživljaš povredu u ligamenata? Pa posle Francuske, da. Ja sam u Francuskoj imala 2 godine, međutim, pri kraju sezone Laszlo Radgeber, čuveni, da kažemo, srpsko-mađarski trener, kontaktirao mog tatu da on odlazi u Spartak iz Moskve i kao da bi on voleo da me dovede tamo. I sad ja imam ugovor u Buržu i onako lepo mi je dam ono ko zlogom detetu odnašla si svoje mesto i sad ti ne bi nešto ono kao šta meni znači što je Spartak iz Moskve upravo osvojio Evroligu i to drugu godinu za redom i kao ono imaju najbolje igrače na svijetu, kao ne gledam ja to mnogo tako daleko. I onda je to bilo porodično većanje. Opet i izvećano je da se ide u Moskvu, iako ja nisam... Si bila za ili... Nisam bila za. Znači, preglasali su te. Preglasali su me i to je baš bila ta jedna od tih odluka koja se posle pokazala kao da su bili u pravu, iako meni nije delovalo tada tako. Međutim, ja sam se na to leto s reprezentacijom prvi put povredila ozbiljnije, pokidala prednje ukrštene i
Eto, tu je već Spartak bio na ozbiljnom testu, jer realno oni nisu morali da ispoštuju ugovor, jer ja sam se povredila igrajući za reprezentaciju, međutim oni su ceo ono, put bili uz mene i kažem, za ekipu koja ima budžet da može da priušti bilo kog igrača u tom trenutku na svetu i da uvek nađe zamenu, ovaj, su me maksimalno ispoštovali. Ja sam se onako potrudila da se što pre vratim i kao rezultat je bilo da sam stigla tačno za play-off Euroligi i Final Four i osvojila svoju prvu Euroligu. Fantastično. Da. Vidiš, pazi, dosta korektno i sa njihove strane, da, pošto u današnje vreme slabo će ko... Mislim, ja kažem, svi ti klubovi uvek će, ono, ja mogu sa nekim klubom da imam najbolje moguće iskustvo, neka druga igračica totalno drugačija, koji sa trenerima, nekome neki trener tako najbolji na svetu, nekome jednostavno ne odgovara. Ja onako verujem da na tu neku ono njihovu prvu reakciju koja je meni stvarno delovala više nego ljudska i korektna, sam ja zato posle godinama prema njima imala nekako onako stav ko da to nije čisti posao, nego da imamo te neke, ajde ono, kad klubovi pričaju kao porodične odnose, mislim što uglavnom nije istina, ali ovaj, da ipak smo stvarno imali jako dobru saradnju i na kraju i jesam ostala tamo 6 godina, što ipak stvarno puno govori. E, to me zanima sad, Rusija je onako hladna zemlja, Rusi su hladni ljudi. Kako to izgledalo iz tvog... Ti si postao još 2 godine, je li tako bilo u Ruski? Da, kasnije u drugoj etapi, da. To je faktički 8 godina u Rusiji. Kako je to izgledalo? Kako... Pa dobro, mislim, prvo iskreno, ta dve etape su totalno drugačije. Znači, moje iskustvo u Moskvi i Kursku je dosta drugačije. Moskva je, mislim, ipak Moskva je stvarno ipak ima čovek šta da radi, to je jedna metropola i ja kažem, imam sreću, ja dolazim iz Srbije da sam ja jako brzo zavladala jezik i takva kakva sam, ono, recimo problem u Moskvi često gužve, saobraćaj, uglavnom moraš da imaš vozača tamo, pa onda da li te čeka, koliko te čeka i ja onako, ja sam išla metrom svugde, ali meni to lakše, ja nemam problem, ja ono, čitam njihovu ćirilicu, znam da su ono, ovaj, nijedna strankinja nije htjela za mnom da uđe od prilike, a ovaj, posle kad su videli koliko je to efikasnije, onda su malo počele da menjaju mišljenje, tako da, što se mene nekako tiče, ja stvarno iz Moskve imam super, ono, sećanja, iako jeste bio jako težak period, jer su me tad zadesile sve moje najveće povrede. S druge strane, ono, osvojila sam 2 Evrolige, stasala od ono, mladog igrača do lidera tima, imala priliku da na licu mesta vidim najbolje igrače na svetu, što mislim da me ono najviše i nekako formiralo kao igrača kasnije, da vidiš, vidiš kako to najbolji radi. I nekako meni je zaista Moskva ostala u divnom sećanju, ono kažem da nisam imala takav odnos s klubom kakav sam imala, ja bi možda čak ostala i duže, nego pošto je klub već počeo realno da polako opada, oni su sami bukvalno maltene bili kao Sonja, vreme ti je da ideš dalje. Wow, zanimljivo. Ono što ja znam... Ti ruski klubovi stvarno su dovodili te najbolje Amerikanke u svoje ekipe da bi osvajale Euroligu. Kako je to, jesi ti pored sebe imala neke od tih imena? Pa jeste, znači mi smo u suštini Spartak, sad pravo da vam kažem, više i ne pratim aktualno, mislim da je ova situacija sada možda poremetila Jekaterinburg, moguće su oni bili konkurenti, inače Spartak je bio jedini klub koji je 4 godine za redom osvojio žensku Euroligu. I ja sam bila u 2 te sezone, imala sam priliku da igram sa Dejanom Taurazi, Sue Bird, Lauren Jackson. Mislim, imali smo stvarno ekipu za koju smatraju da bi mogla WNBA da osvoji. Onako, to je uvek 3-4 američke reprezentativke, Australijanka, najbolje Evropljanke. I kažem, ono, čak i te prve godine kad sam bila povređena, meni je recimo činjenica da gledam njih kako igraju, kako treniraju, baš mi je onako promenila filozofiju igre. Moj tata recimo uvek kuburio sa mnom, jer ja sam počela kao play. I ja kad sam ono kao dete, ti kad igraš 40 minuta uvek ćeš sakupiti poene, ne znam, malo ulaz, šutneš 1-2 put, koji penal, znači ono, imat ćeš uvek poene.
Međutim, kada ono dođeš na taj profi nivo, tu sad više se ono, nema lopti, tu sad svako hođe ono da on, i onda je on ono, kao Sonja igrala si 20 minuta, šutnula si 3 puta, kao jesi ti normalna, kao igraš krila, kao ono, i baš se mučio sa mnom i tek u Spartaku, valjda kad sam ja videla kako to ono, ta elita koja ne razmišlja, znači ona je bukvalno promašila 3/4 za pobedu uzima, ko da je do tada ono, šutirala 5-5, sam malo počela da shvatam u suštini u kom pravcu ide igra i da ja malo menjam. I onda ne samo teren, nego i njihov odnos prema treningu, one gotovo svako slobodan dan dolaze da dodatno šutiraju, a pričamo u tom trenutku o najboljim igračicama na svetu, pa njihov odnos prema fiziju, prema vozačima, treneru, svima. To su neke stvari gde ja stvarno mislim da sam onako baš naučila to da kako jedan lider, kako neko ko hoće da bude primer u ekipi treba da se ponaša i zato mislim da su to onako možda najedukativnije godine u mojoj karijeri, ali bila je onako, jeste bio onako specifičan mentalitet, pogotovo što je nama prve dve godine je još bio živ vlasnik bio Šaptaj von Kalmanović. On je bio tako veliki ekscentrik koji se kretao i po muškoj i po ženskoj košarci, tipičan ono primer čoveka koji je spreman da uloži u ekipu i onako stvarno su bile za žensku košarku, koja mislim da svakidašnje situacije i onako neki primeri koji, eto, pitanje je da li još mnogo ženskih košarkašica je moglo da doživi. Reci mi, život u Moskvi, da li si imala ono kao ajde da ga malo doživiš, kako to izgleda? Pa ja mislim da jesam, zato što baš da, ja nekako jesam tako kao otvorena i trudim se i da dosta obilazim i ono, ipak u Moskvi je dosta ljudi dolazilo da me poseti i kažem, eto, imali... To je bar bila direktna linija. Jeste. Imali smo direktnu liniju. I imala sam, mislim, kad je takav profi klub, onda tu se ne trenira mnogo, onako više se očekuje ako si ti mladi igrač i ako hoćeš da napraviti, ćeš ti dodatno raditi dok ekipa kao ekipa radi ono najosnovnije. Možda neki je to sistem onako malo sličan WNBA-u. I imala sam onako prostora da ja da kažem da mogu da bude mi dorekla i neki kao ajde turista. Tako da sam videla ono tu neku stranu Moskve i možda istoriju Moskve, koja mislim da je i nama bliska jer smo iz Srbije, a opet ponavljam onda s druge strane, ono, imali smo stvarno tih prvih par godina dok nam je Šaptaj bio vlasnik, ono, da nas je izvodio po restoranima i klubovima, pa ne znam, ono, i dalje se priča, on je, ne znam, za Final Four doveo Kelis, pa ne znam, dovodio Erosa Ramazzottija, da peva, jer je bio prijatelj sa njim, tako da stvarno onako, ponavljam, za ženski sport i onako za žensku košarku nešto što se ne sreće baš svaki dan i taj neki nivo koji, nažalost, ono, mislim da danas je Jekaterinburga verovatno više nijedna ekipa ne može da priušti i pitanje je kada će opet moći. Reci mi, putovanje te Ruske lige, kako je to izgledalo? Imali smo ovdje primjer, Ivan Redenović je pričao, on je bio u Ukrajini i sad isto je klub dobrostojeći bio i kao idemo u hotel 5 zvezdica i onda idemo neko putovanje, spavamo na daskama, ono, katastrofa, ali kao njima je to sve sasvim ok, kao. Jeste, dobro, u Moskvi se to nije osjećalo toliko, jer su bolje konekcije i da, mislim, pogotovo dok je Šaptaj bio živ, da smo imali na raspolaganju često da se ide čarterom. U Kursku je recimo bilo teže, jer Kursk ima mali aerodrom i ređe letove i onda nam dešavalo se često da idemo vozom do Moskve i onda nadalje. I sad, naravno, to je ono, ne znam, 6 sati noću vozom do Moskve, pa iz Moskve letiš za Novosibirsk 6 sati, dođeš tamo na 4 sata vremenske razlike i kao treba da igraš kroz 3 sata, ili tako nešto. Tako da ogromna je zemlja, mislim, zaista ono, to shvatiš tek kada si tamo i ono koliko
ono, ima dijelova koji su neistraženi, bukvalno. Sećam se, imala sam neku saigračicu koja mi je ono objašnjavala kao, pa da, ja iz Moskve letim do ovde, onda odatle idem vozom ne znam koliko sati, pa onda idem kolima do kuće. Sve. Ja kao, aha, okay. Da. Tako da, ono, ima stvarno, ovaj, da ima ljudi kojima to onako puno smeta, ali što znam, kažemo, ovaj, to valjda zavisi baš i to, ni na kakav luksus i navikao. I kod nas je bilo ono, sećam se, nas ono kao 5 zvezdica hotele, ako nas stave u sa 4, pola ekipe se već buni. Već kada se bunio. Tako da. Ajde sad ovako, ti si, to je klub vrhunske organizacije u Evropi. Odlaziš u Ameriku, WNBA. Kako je sad to, koja je to razlika, kako si ovaj... Pa, ovaj, razlika je velika, zato što, ono, mislim, mi u Evropi navikli smo, ono, pregovaraš, ne znam, za sve, za kola, za avio karte, gde samo, ono, ljudi misle da je to kao visina ugovora, sve je otvoreno, sve je dopušteno. Ne, svaki detalj mora da se... Da ubaciš ovaj... ugovora, onda ideš u Ameriku gde ti bukvalno, ono, oni imaju taj kolektivni ugovor lige sa sindikatom igrača i sad se to, ono, bukvalno, po tome da li si ruki, MVP ili šta već, zavisi koji će ti tipski ugovor zapasti. I ono kao, to je to, ja sam bila ruki, ali sam bila draftovana, sjećam se mojima, je ono bilo kao, ideš u WNBA i kao ono, potrošit ćeš više para nego što ćeš zaraditi. I ovaj, bio je tu onako jedan šok i kulturološki, baš zbog toga što ovaj, nekako ja u Evropi, što sam učila jezike i što tako sam se trudila da nekako naučim svaku sredinu gde sam, nikad se nisam toliko osjećala kao stranac u svojim klubovima, dok u Chicagu sam se baš osjetila kao stranac, da sam tu ono, ja jedina Evropljanka i ono, oni nemaju taj kao pojam tima, znači tamo se ne jede zajedno, tamo se ne oblače iste stvari, ono, bukvalno kad tako nešto forsiraš, oni smatraju koja su prisiljeni, ko što su prisiljeni u klubovima u Evropi i njima se to ne sviđa. Tako da sve mi je to bilo onako malo novo i nešto s čime se ja nisam identifikovala. Ja mislim da sam ja baš ono, kroz karijeru baš bila proevropski igrač i da mi leži ta nekako onako filozofija i da se identifikujem sa timom i kolektivom. I sve tu mi je onda bilo onako ovaj, novo. Još sam se u Chicagu našla i prvi put u ekipi ovaj, koja nije uspešna. Mi nismo ni ušli u play-off i to mi je isto ono, bio baš veliki udarac. Tako da mislim da za to moje prvo iskustvo, verovatno zašto sam bila i mlada realno, imala sam tek 23 godine, da mi onako ostavio malo neki gorči ovaj, ukus u ustima i da sam zato posle jedno vreme dugo izbjegavala da se vratim baš ovaj, zbog toga, ali eto, imala sam sreće da se posle dosta toga u Phoenixu stvarno promenilo. To je, što bih rekla, u drugom mandatu. Yes. A sad mi ovo, mene zanima, ti igraš, znači, Evropu celu sezonu, nemaš pauzu, nastavljaš tamo. To je faktički, ti si 12 meseci bez pauze, bez... Kako to izgleda? Jeste, kako znači, je to za... bukvalno, eto, znači, ja sam draftovana od San Antonija, međutim, meni je u tom trenutku u Spartaku trener bila Poki Chatman, koja je bila trener u Chicagu i ona je htjela da dođem kod nje. I onda su, ono, uspeli da se dogovorimo, San Antonio je mene pustio, trejdovana sam u Chicagu i bilo je bukvalno, ne znam... Mi završavamo sezonu, lupam, 28. aprila, ja 3. maja treba da sam u Chicagu. Znači, ono, samo idem kući, zamenim stvari i stižem u Chicago. Ovaj, i onda bukvalno po povratku iz Chicaga sam imala nedelju dana pre nastavka svoje sezone u Rusiji. Tako da, jeste, to je bukvalno ono, ne znam, ne možda 365, ali recimo, kažemo, 350 dana košarke. I ovaj, sad ja kažem, meni jeste bilo i fizički naporno, jer ja sam imala već te povrede i samim tim nije da ovaj, kad toliko onda treniraš i igraš, to i da ne ostavlja dodatni ovaj, uticaj na telo, ali iskreno najveći utisak mi je bio psihički nekako, psihičko opterećenje svega toga, jer ja sam neko ko je ono, uvek oran bio da ide na treninge i nisam bežala od treninga. Lek za svaki neuspeh, za
nesigurnost mi je bila sala i trening. I onda kada sam se prvi put, a mlada, našla u situaciji da je meni mučno da odem na trening i da onako nekako nemam volju, mi je bio jasan pokazatelj da je to veliki uticaj toga što sam zaređala. I mislim, ima baš puno igračica koje mogu to i koje to rade i svaka im čast, ali eto, još jedan razlog zašto ja nisam više odlazila u Ameriku je sigurno baš i to, zato što zahteva da si cele godine posvećen tome i da se to samim tim odražava i na fizičko i na psihičko stanje. Počelo je onda i da se odražava na moje sezone u Evropi, a meni je to uvek bilo jako bitno na neki način kako igram ovde. I na kraju, ono, odraziti se na privatan život, mislim, bukvalno ne postoji ako planiraš da to radiš. Možda uporediš tu taj WNBA sa ajde kažemo Euroligom ovde, koja je najjača evropska ženska košarka, ali tako? Jeste, pa dobro, ja kažem, mislim da stvarno onako imali smo sreću da je u tom trenutku gde je Evropi bila mnogo jaka tržišna ponuda i ono, tržište za žensku košarku, dovelo do toga da je baš puno američkih najboljih košarkašica bilo tu i da smo nekako imali prilike da igramo sa ili protiv najboljima. I onda, ja kažem, tu ti uvek malo ostane onako nešto nesrazmerno, tu ti vidiš da ne sa svima, naravno, imaju neke koje su van konkurencije. Ali sa dosta njih da si ti, ono, boriš se. Možda se nosiš, što bi se rekao. Da. A onda odeš u Ameriku i baš mali broj evropskih igračica dobije priliku. I mislim da to onako dosta nama teško pada nekako činjenica da ipak ti znaš da ono tu neki ruki od koga si ti bolji će maltene iz nekih, ne kažem političkih, ali tako nekih birokratskih razloga prolaziti bolje od tebe. I mislim da nema tolike razlike između tog nekog srednjeg nivoa lige i evropskih igračica, čak što više mislim da s obzirom na iskustvo koje evropske igračice mogu da igraju, jer mnogo ranije počinjemo i mnogo više utakmice igramo nego one na koleđima, da smo za taj neki srednji nivo mi u prednosti. Je sad ponavljam, ima stvarno taj neki elitni nivo američkih košarkašica koje su van konkurencije, ali na kraju dana, s obzirom da ima ono 12 ekipa u ligi, to je otprilike maksimum 2-3 po ekipi i to je to. Ovo ostalo, mislim da zaista nije uopšte toliki jaz između njih i evropske košarke. Jasno. Da li oni, ajde, kako bi to nazvao, sve te najbolje američke, je li igraju oni Euroligu ili kako, pošto jeste, ta ženska NBA, to je koliko, 3-4 meseca leti? Da, da, tako, to je otprilike počne negde sredinom maja i traje do sredinom oktobra ako uđeš u ono finale, i to ko ne, oni su već slobodni. Tako da većina njih igra Evropu, sad u posljednjih par godina je to počelo da se smanjuje, mislim da čak i u planu da WNBA njih uslovi, da ne mogu. I mislim da je sad to isto umanjeno zato što su preko društvenih mreža i tih nekih ugovora za kao sponzore i to uspeli da koliko toliko i naprave da im ajde više nije toliko isplativo da dolaze u Evropu i zašto su cijene na tržištu u Evropu realno opale, pogotovo u periodu od korone. Ali bilo je stvarno, ja mislim, eto to ono, u tom periodu u Spartaku, pa je Katerinburg, pa imaš, ne znam, Dinamo Kurs, Dinamo Moskva, pa u Turskoj imaš Galatasaraj, Bešiktaš, Fenerbahče, u, ne znam, u Češkoj jednu ekipu, u Francuskoj dve, u Španiji dve, i stvarno si imao ono par ekipa u Euroligi koji imaju po, ne znam, 5-6 ono, Amerikanki fenomenalnih ili to baš to priliku da ti igraš sa američkim reprezentativkama i to je jednostavno ono bilo baš po meni nekako, kažem, ko kad smo mi pre par godina igrali ovde u Beogradu kvalifikacioni turnir za olimpijadu i dođe ti američka reprezentacija. Mislim, to je ono, ljudi to ne shvataju jer ne prate žensku košarku, ali kad ti dođe Dajana Taurasi u grad da igra, to je nivo LeBron Jamesa i onda, mislim, po meni ono kao kako ne možeš da ne budeš u nekom ono malo ipak
ne mogu kažem idolopoklonstvo, ali ipak da si malo fasciniran činjenicom da neko iz tog nivoa, iz tog sporta da. Imaš priliku da gledaš sa tribina. Faktički, ženski LeBron James. Pa da. Španija, Girona, to je poslednja tvoja klubska sezona, je li tako? Ajde kažemo, Girona je, bar ono što koliko sam se ja informisao, u tom momentu ispod renomea tih ekipa za koje si ti do tada igrala. Kako su odlučila za njih? Je li to bilo ono kao nešto da završim u toplim krajevima ili... Pa dobro, da, bio je veliki uticaj kako sam ja nekako ajde videla i svoj privatni život u smislu dolazim iz Rusije gde ja kažem ono, moj suprug i ja smo uglavnom kad dođe kod mene dane mogli da provodimo samo u kući jer je stalno sneg i u Kursk nije bio Moskva, tako da kvalitet života nam nije bio na nivou i onda je sigurno bio i taj neki faktor kao da želim sredinu gde ono, ako mi ne ide sve fantastično na terenu, barem imam gde da odem da popijem kafu i pročitam knjigu na polju, na kupi ili tako nešto, bukvalno. Ali najveći faktor je bio što da, ja sam znala da se približavam kraju i u Rusiji gde sam eto ono ipak odlazila i sa ambicijama da je klub koji je konkurentan i to ima renome i ne znam nija šta, ali i klub koji ima te finansijske mogućnosti da isisava ljubav prema sportu. I onda se meni desi 2 godine sa Kurskom, ne znam, prva u kojoj budem MVP Eurolige, da ja razmišljam da idem, što je kao ono, igraš sezonu života, kao zašto želiš da ideš, a onda da oba puta mi ulazimo u finale Eurolige, ili plasiramo se na Final Four i sad ono, ti se okrećeš na klup i prema klupi nešto kao očekuješ neku reakciju, ono ravne linije, jer to je to kao mi imamo milionske budžete, kao očekuje se da mi to uradimo. To je normalno, kao šta je. I meni ono već to bilo kao ja ne želim moje poslednje godine ovako da pamtim, mislim, nisam zbog toga počela da igram košarku i stvarno mi je onako tužno da se sećam, da mi to budu poslednje slike na terenu. Tako da Girona je tu iskočila, upravo Španska liga se dizala, oni su upravo bili osvojili prvenstvo, kvalifikovali su se za Euroligu i sve to nekako onako na papiru delovalo kao jedna lepa priča i jeste ono tokom godine te dve sezone bilo i izazovno. Jer sam ja stvarno imala već ozbiljne probleme što se tiče mog kolena i koliko mogu možda da ja njima dam ono što su oni očekivali da im jasne, dolazi, da. Ali onako baš dve jako lepe sezone u smislu čitave organizacije, čitave njihove posvećenosti tom sportu, kako oni doživljavaju košarku, isto kako grad doživljava košarku i sport, i to je nešto ono na kraju što sam tražila i dobila. Sad kad kažeš Španija, osvojili su prvenstvo, složit ćemo se verovatno da u poslednjih ne znam koliko godina ulaganje u ženski sport, aj kažemo košarku i odbojku je na jednom visokom nivou. A ono što me zanima, razlika, da mi samo uporediš lige u kojima si igrala, koja je razlika između? Pa dobro, mislim iskreno, uglavnom ono, Francuska i Španska liga su najkonkurentnije u smislu da su nekako ekipe najizjednačenije. Mislim, u oba slučaje sam ja bila u klubovima koji su bili pri vrhu ili osvajali, ne znam, prvenstvo ili kup, ali onako ne možeš dozvoliš sebi da se opustiš ni protiv koga. U Rusiji se to zna manje više, otprilike imaš ta top 3 megalomska kluba kojima ovi ostali ne mogu da primirišu, ali si zato imao dosta uslovljavanja baš zbog toga, zbog ogromnog broja stranaca, tamo su ono počeli da uvode, ne znam, samo 4 strankinje ili limitiran broj stranaca na terenu da, i tako da. Nešto što je sve uticalo. Onako jedina drugačija liga je bilo kad sam igrala
studirala sa Češkom, u Češkoj i sa Pragom, mislim što su meni stvarno ono najlepše godine moje karijere, ali mi bukvalno kroz to domaće prvenstvo ono igramo utakmice slabije nego što su naši treninzi, mislim. Tamo, tipa mislim da posle prve godine smo prestali da igramo kup, jer je kao bilo dajte da se da prilika nekad nekoj drugoj ekipi nešto da osvoji. Mislim da ono, to su prosečni rezultati i sada ovaj, da Prag to dobija 100 prema 30, 40, to su neki nerealni rezultati. Ali, ono, s druge strane, zato je nama odgovaralo da si nekako mogao budeš usmeren ovaj, na Evroligu i da nemaš opterećenje i zemlja je mala, svugde se ide ono, autobusom, najdalje ti je putovanje 4 sati, ono, bukvalno kod deca, kreneš ujutru, odigraš, vratiš se uveče, nema tu nekog zamaranja, tako da, iako možda je to najmanje konkurentna, ali sve ukupno, ovaj, nekako, da, mislim da mi je Prag možda i jedno i najlepše iskustvo koje sam imala u karijeri. Divno. Ćemo da pređemo na reprezentaciju? Može. Kad si ti debitovala za nacionalni tim? Dobro, za seniorke sa 17 godina. Mislim da prvi put sam za mlađe kategorije igrala sa 13 godina ili možda 12, nisam sigura, na nezvaničnom prvenstvu Evrope. A da sam prvi put na pripreme reprezentacije otišla sa 11. Tako da, baš onako ja kažem, mislim da u tom nekom periodu od 12. do tih mojih povreda i kad sam ono i posle i napravila pauzu u reprezentaciji, je sigurno bilo jedno 8 godina da ja sam svako leto na pripremama po ne znam koliko meseci i da igram po 2-3 prvenstva i imam stvarno tako isto super ta sećanja kad sam bila kao to ne znam, kadeti, juniori, mlada reprezentacija, to onako su možda i neke onako najlepši trenuci na terenu kada i dalje se ne opterećuješ, ne znaš ono, ne znaš statistike, ne znaš skaute, ne znaš agente, ne znaš ništa nego ono baš onako igraš se te košarke i radiš to zato što voliš i nekako okružen si ono prijateljima, jel, u tom trenutku i nema ni tih momenata, ono, ljubomore, sujete, ničega i mislim da ono, zato kasnije sve što je došlo ima neku posebnu draž, jer je to uglavnom ta generacija koju smo mi kasnije uspeli na seniorski nivo da prenesemo rezultate, a u stvari smo sve to prošle zajedno kao deca. Što bi se rekla, srećno detinjstvo u tom periodu. Reci mi, tu postoji neka pauza od 6 godina za reprezentaciju, je li to zbog povreda ili... Jeste uglavnom, znači mislim da se desilo da ono, ja sam zaređala 2 prednja ukrštena i tu sam zaređala 3 leta da zbog toga nisam igrala i onda otprilike baš u periodu kada je Marina došla na čelo reprezentacije ja sam već počela da imam mnogo ozbiljnija problema sa kolenom i da jednostavno primećujem da leti, ja ne mogu više ko ranije, ne znam, da treniram do iznemoglosti, da igram ne znam koliko prvenstva i kada su oni krenuli u čitav taj novi ciklus, nekako smo se prećutno sporazumeli da je pitanje da li ja to mogu da ispratim. Tako da sam propustila, znači, jedno, tri leta u tom njihovom početnom periodu, da nisam bila s reprezentacijom i sigurno još 3 leta što sam bila povređena i tu je taj neki period kada nisam igrala, koji bi je verovatno ipak uspeo malo da pomogne da kupim koju sezonu još u svojoj karijeri. Iako svi i dalje tvrde da sam jako rano mlada prestala da igram, oni ne znaju da ja možda imam sad, 33, da sam imala 32, ali da moje koleno otprilike ima 60 godina. Jasno, da, to ljudi ne razumeju i verovatno neće nikad ni razumeti mi koji smo to prošli i tekako dobro znamo. Ono što me zanima, ima sad kad si pomijela te povrede, da li je bio neki moment tad kad se zaređale te prednji ukršteni da si razmišljala da napustiš da... Jesam, da, mislim drugi put kad sam pokidala sam i rekla mojima u prvom razgovoru odmah, mislim kogod je tako neku povredu žive, on zna kad mu se opet desi taj osjećaj i mislim da sam u prvom razgovoru kad sam došla s utakmice mojima rekla kao
ja ne mogu da prolazim opet kroz sve isto i mislim da je bolje ono kao da prestanem, na što su oni bili kao, ajde kao sačekaj, doći ćemo, pričat ćemo, ajde samo kao smiri se pa ćemo videti. I u tom našem vaganju opet je Spartak odigrao ključnu ulogu koji mi je bukvalno ono između dijagnostike i to od mojih kao planiranja šta ću, u dva dana javio šaljemo te u Izrael, ideš da se operišeš, kao mi te očekujemo za sledeću sezonu. Onda valjda kad tako ljudi oko tebe veruju u tebe, onda i ti ovaj malo lakše prihvatiš sve to. I bilo je sigurno ono još jedno dva, tri navrata kada se meni ili zaređaju povrede u sezoni. Nije ni to sad kao povreda ta velika, nego više da ne možeš ono da vežeš mesec dana da igraš, a da ti se nešto ne desi i onda da pitam sebe kao šta će meni to u životu ili ovaj, dokle više ovako, ali ono... kad ti se sve to dešava jako mladom, jako brzo shvatiš da pravljenje žrtve od sebe ti ne donosi ništa i da neko samo sažaljenje, nemaš ništa od toga i da ono, imaš opciju ili da radiš i da ovaj, pokušaš da tu nešto ono, nađeš sebi utehu ili da digneš ruke, a onda nekako moj izlaz je uvek bio to kao, pa dobro, ajde ipak da pokušam pa ćemo videti. Predaja nije opcija. Dolazimo do 2015. Faktički kad se sve menja u korist reprezentacije, kad faktički kreću i ti rezultati. Kako je to izgledalo? Ti si bila deo te ekipe. Pa jeste, dobro. Ovaj, mislim, ajde, ja kažem, meni je to bio povratak u reprezentaciju. Sve tim ta prva godina je bila jako specifična. Ja sam se ovaj, baš kasno pridružila dok smo ono, Marina i ja i obavile te neke razgovore koliko je realno da se ja vratim u reprezentaciju. Ovaj, i kasno sam se pridružila tipa dve nedelje pred prvenstvo, jel tako nešto, sam ja došla na pripreme i ono, znala sam ja većinu devojaka, ovaj, naravno od ranije i zajedno smo igrali prezentacije, ali nisam znala taj njihov sistem i onda sve to, znači načini treniranja, njihovi ono, odnosi, kako se ja tu uklapam. Te godine sam recimo ja kod Marine igrala samo četvorku, što nije inače pozicija koju ja igram i ovaj, sve to je nekako onako dosta, ovaj, baš sam me uticalo da ja, baš sam tu godinu onako ja kažem sebi bila jako obazriva, znači ja sam na terenu radila svoj to, ali uglavnom sam ono kao ćutala i držala se po strane, jer me je baš bio onako strah, one ipak su već otišle zajedno na svetsko, bile su četvrte u Evropi, bio me veliki strah, ja kao treba dođe kao neko kao bitan šraf, da ako se loše postavim, da ću naneti štetu više nego koristi, da ću biti ono problem po kolektiv, tako da ovaj, te prve godine sam sva bila na ono staklenim nogama i ko na iglama pazila ovaj, kako se ophodim, ali završilo se realno ovaj, fenomenalno, mislim da meni nije ni bilo ono u opticaju da je to moguće i nekako eto, otpočeli smo čitavu tu priču te generacije za koju stvarno kažem, ono, mislim da smo napravili nešto izuzetno, ne samo sa aspekta ti medalja i uspeha, nego da si ono, gde si doveo žensku košarku srpsku, ono, ne u Srbiji da smo sada prepoznatljivi, nego u Evropi, u svetu, kako nas gledaju, ono, da je sad nekako meta uvek tebi na leđima, zato što si kao ovaj, jedan od konkurenata, tako da ovaj, mislim da s tog aspekta zaista imamo nešto čime ono, možemo da se ponosimo i da smo ostavili nešto veliko u amanet ovim budućim generacijama, a to je opet bitno, jer ono, ako postaviš visoku lesvicu, onda imaju čemu visokom da streme i ti što dolaze. Tačno tako. Samo malo da se zadržim, kad se je spomenula, priključila se dve nedelje pred prvenstva. Kad se priključila, je bilo tu neke, ajde kažem, zavisti, ljubomore, ti kao dolaziš pred kraj, oni su već jedan period prošli zajedno, neko mora da otpadne zbog tebe, ti dolaziš. Pa dobro, da, ne znam. Mislim, prvo iskreno ne znam, jer nisam bila toliko u tokovima. Uglavnom sam se držala po strani da osetim. A i s druge strane, mislim, Marina stvarno to onako dosta fenomenalno radi. Ja kažem, ovaj,
možda se najmanje sviđa nama koji dolazimo iz velikih klubova i sa visokim statusima, ali ona fenomenalno nekako radi da smo svi u ekipi mi jednaki, da ona ima isti odnos prema svakoj od nas, znači nema tu nikakvih povlastica, nema ono, znači tu se samo gleda konačan cilj u smislu pobeda i naravno konačni plasma na određenom takmičenju i ovaj, to je po meni jako bitno za kolektivni sport i pogotovo još dodatno i kod žena, tako da mislim da i tu, bez obzira što sam se ja kasnije pridružila, da nije bilo tog nekog osjećaja da ja imam mišta povlašćeni ovaj, odnosu na bilo koga drugog, jer ja nekako tako je uvek ono kod nje da nije bitno ko si ti, ono, da li si najbolji igrač ili 12. Moraš, ono, imamo manje više svi isti status i ovaj, ja nekako sam isto, imam ista uverenja u smislu da smatram da ti, bez obzira koliko si dobar igrač, da samo svojim primerom ćeš zavrediti poštovanje svojih saigrača i onda mislim da sam se iz te strane onda i uklopila. Ovo što si sad rekla da je svako bitan, to je, to sam mislio čak, čitao sam da Mourinho isto daje taj naznačaj u ekipi da je svaki igrač veoma bitan deo ekipe i da svako ima neku svoju ulogu, da se oni tako osjećaju, ovaj, da imaju samopouzdanje da ne bi kvarili i tim i ekipu, i mislim da je to sasvim jedan... Pa jeste, mislim, prvo iskreno, ono, ljudi nisu svesni ženske scene, ja kažem, mi nismo Španija, mi smo Francuska, oni imaju ono 20 igračica sa koje se kolju za mesto u 12 i imaju igračice ono da mogu da imaju prvu, drugu petorku, dosta izjednačeno, da nema tu pada, ne znam kakvog u igri. Ja iskreno mislim da mi imamo možda ono 3-4 igrača koji su stvarno igrali neki vrhunski nivo. Ovo ostalo su igrači koji su igrači uloge, ali su zato uspeli da našu ono ekipu podignu na nikad viši nivo i obavljaju mnogo nezahvalnije poslove. Ja kažem, najlakše je biti, ne znam, ono, prvi šuter, prvi strelac ekipe, ko igra odbranu, ko postavlja blokove, ko skače. Mislim, to su deo ovaj, ono, uvek manje atraktivne i ne za medije stvari koje se proprate, a koje realno ipak u košarci ne možeš bez toga ništa uraditi. I onda mislim da ovaj, to kod nas uvek nekako bilo jasno da ekipa je jaka, u stvari nekoliko smo, ne znam, u formi Ana, Jelena i ja, nego koliko ove što dolaze posle nas u stanju nama da pomognu, da nije ni bitno, i da se videlo na svim tim našim prvenstvima ovaj, da retko kada je jedan igrač iznosio sve, nego da to ono, svaki drugi dan neko drugi iskoči u prvi plan, i mislim da je to upravo rezultat tog njenog odnosa, naših odnosa i mukotrpnog rada na pripremama. Ono što hoću da te pitam, vi ste tada doveli, je li to tad prvi put bilo Amerikanku, je li tako? Kako to izgledalo, pošto ovamo, ja mislim da je Svetislav Pešić rekao da sad skoro da kao razmišlja o tome, pa nije baš dobio neke pozitivne komentare na to. Dobro, mislim, prvo iskreno, ono, mislim da baš ajde, ne pričamo o istom kvantitetu ovaj, košarkaša i košarkašica koje mi u Srbiji imamo, ovaj, tako da ja nisam baš to te godine, nisam bila od početka da znam kako je čitav proces izgledao, ali Paige, inače imali smo stvarno ono sreće, mislim, ali dobro, zato recimo u našem oba slučaje stranac koji se birao ne daje se srpski pasoš tek tako, u poređenju s drugim ekipama da te strankinje dolaze ono 5 dana pred prvenstvo, ne treniraju ovako onako, kod nas se zna, moraš da si od prvog do poslednjeg dana, znači isti status koji sve druge, nije ti zagarantovano mesto u ekipi. Mi smo s Paige uvek šalili kao, pa da, ne znam baš da li ćeš ući u 12. Ovaj, tako da bilo je kontraverzna odluka, ali smo to doveli osobu koja, ja kažem, ono je radila najprljaviji posao u našoj ekipi, i ono, koliko ti imaš stranaca, uglavnom ti stranci dolaze da bi posle imali bolje ugovore sa evropskim pasošem i nabili statistike, ona ni jedno ni drugo nije, ono, nije imala takav stav.
I kažem, zaista smo imali neviđenu, ja mislim, mi sreću sa konkretno slučajem Daniela Pejdži. Eto, recimo, ona mi uvek smiješno kaže mi kao, da, odjedno se pojavljuješ na pripremama, ja samo čujem da igraš moju poziciju. Stigla konkurencija. Da, da, kao, već se razmišljam što su me doveli ovde, ko je sada ova... Tako da, eto, ona mi je barem posle nekog vremena priznala šta je ona mislila. Da, fantastično, lepa anegdotica. Ono što je, ja mislim, čim je ona kupila sve navijače, da je ona naučila himnu, je li tako? Jeste, pa da, i ona i Von isto, obe znaju himnu i ono, znaju par srpskih reči, znaju naše običaje, mislim, sa Page je recimo Jelena Brooks se dosta trudila da je onako vodi u Kragujevac, da ona zna kako da izgleda pečenje, jel ne znam nije šta, sa Ivon je recimo tu Saša Čađe bila zadužena. Mislim, to da nekako su svesne da taj pasoš nije pro forma, nego da on nosi težinu i da nije to nešto što se tek tako dobija, i po meni je to pravi pristup, jel naravno ono, možeš ti da kupiš igrača, ne znam kog kvaliteta, ali mislim i taj uspeh koji ostvariš, koliko će istinski biti uspeh tvoje zemlje i koliko će se tvoj narod identifikovati sa tobom ako on ne vidi da ta jedna od nas se isto ponaša kako i sve mi. Tačno tako. Osjećaj balkona. Pa dobro, baš onako, mislim, ja nemam to da izrazim rečima. Mislim, to je ono što verovatno svi mi koji smo trenirali i budući koji dolaze, da je to nekako maštamo o tome, jeste, da ćemo to doživjeti. Da. Mislim, zato što ti, mislim, deluje ti neverovatno okej, ti kao imaš ono osjećaj tokom prvenstva, ljudi prate, stižu ti poruke, ne znam nija šta, ali nemaš ti predstavu o toj masi. I onda kada izađeš i vidiš ono 20.000 ili tako nešto i ono skandiraju tvoje e-mail i tebi stvarno to deluje nerealno, u smislu kao čime sam ja ovo zaslužio ili zaslužila. Tako da to su stvarno ono neki osjećaji koji samo u tom trenutku tamo osjetiš i ne umeš opet nikako da vratiš. I ja sam recimo imala totalno drugačije osjećaje kad sam prvi put izlazila i kada smo izlazile sada prošlo leto, čak sećam se, bila sam kao, pa dobro, sad ćeš biti sigurno ipak malo ono kao smirenija, staloženija, ipak si ovo već doživala, ja plakala, ono, otprilike, što mi se prvi put nije desilo. Tako da, mislim da definitivno, to je neki ono, ne može se racionalno opisati osjećaj, ali koji ja mislim da u tom trenutku, ono, svakom od nas sportista kaže kao, dobro, sve živo je vredelo. Ajde da se dohvatimo sad olimpijade. To je, ajde, osjećaj balkona. Kakav je osjećaj kad odeš na olimpijadu i vidiš sve te velike zvezde tamo koje su maltene u istom ste selu, ona kao olimpijsko selo, svi ste tu na istom mestu. Jeste, dobro, mislim, ponavljam, ko je to i za balkon, za olimpijadu, mogu kažem da eto, mi već ono, Rio i Tokio, totalno druga dva doživljaja, gde mi kao u Rio idemo ono, prvi put, ono, ženska košarkaška reprezentacija, ništa ne znaš kako to izgleda, ono, kao šta znači deo biti olimpijske porodice, ono, kako je ta misija, kako je organizovano otvaranje olimpijade. Mislim, ni sa čim nisi upoznat, ono, to kantina, smeštaj, ništa. I sve onako bilo za nas baš ono eye-opening, u smislu kao šta se dešava. Sam da je Marina rekla da smo sve delovale pogubljeno. Mislim, ono, ne znam, moguće da sa strane jesmo, ja mislim da ono nije to toliko se osjećalo, jel baš zbog te nekako naše povezanosti, ekipe, držanja zajedno i svega toga, da smo ipak uspevale da budemo mi. Ali jeste ono izazov, baš to, ne znam, u kantini si ono prolazi Nadal, Ginobili, sestre Williams, Usain Bolt, i sad ono kao, oni su kao, lupom, jedu istu picu koju ja uzmem da jedem. Ono, neverovatno ti je.
ali meni je najveći utisak bio u stvari taj neki doživljaj naše olimpijske porodice, u smislu ta neka povezanost između nas sportista, spremnost, znaš, sa svakim staneš, sa svakim popričaš, svako hoće da podeli svoje iskustvo. Ovaj, i mislim, to je nešto što te onako baš čini da se osjećaš deo jedne veće priče i da onda ti svi uspesi nekako te motivišu i da i ti onako budeš još zagriženiji da, da se predstavi zemlja u što boljem svetu. I meni je to onako neki najlepši osjećaj na olimpijadi, taj doživljaj onako ujedinjenosti između svih tih naših ovaj timova i čitave te misije. I evo sad kada radim iza kulisa, kada ovaj, u olimpijskom komitetu radim, ja kažem ovaj, kada imam priliku da pričam s sportistima, čak i za ove neke naše manje misije, ne znam, Mediteran, Evropske igre, da je to otprilike neka mini olimpijada i da zato sportisti koji ne mogu da odu na olimpijadu treba da dožive to, jer je to stvarno onako nešto ovaj, posebno je doživeti da je, ne znam, od Đokovića preko vaterpolista i svih drugih naših individualnih sportista nemaju nikakav problem da zastanu s tobom, da te pitaju kako si, da podele savet i ovaj, to je nekako ono duh sporta, za ne ono o čemu uvek kao pričamo, o tom nekom fair playu, prijateljstvu i svemu tome. U suštini tek tada vidiš koliko su te velike zvezde u stvari normalni, pa da, normalni ljudi. Ja sam imao, da kažem, priliku da budem na univerzijadi, tako da sam doživeo, aj, što ti kažeš, to je jedan mali... Pa da, ali to je taj kao neki prototip, eto. Tako je, da, i ja sam bio oduševljen tim otvaranjem, to je bio neki ogroman stadion, to pa su light show, nešto mi došli, ono, ne znam gde se nalazimo, ali nam je bilo ovaj... Bilo nam je fantastično i mnoge ovaj, zanimljive anegdotice su ovaj, tamo se stvarile, tako da je to bilo fantastično. 19. Svetsko, ne, Evropsko, Beograd, da. Kako je to? Pa dobro, tu smo ono, ovaj, mislim, bile smo treće ovde u Beogradu, što je u tom trenutku, ajde, ovaj, svima teško palo, jer ovaj, si bio domaćin, ali... Ovaj, kažem, budimo realni, ono, ti sada kada vrtiš film i ti kao kažeš da smo mi na 4 evropska 2 puta osvojile, uzeli jednu bronzu, što ono nije pošlo većim silama od nas sa većom bazom igrača, ovaj, da smo u tom nekom ciklusu od skoro 10 godina koliko reprezentaciju vodi Marina propustili samo jedno svetsko prvenstvo, onda ti stvarno ono kaže da, mislim, šta znači biti deo vrha? Biti deo vrha je u stvari najteže u smislu da moraš da si u kontinuitetu na vrhu, ono, osvojiti jednom, ja se sjećam to u Budimpešti, svi su ono mislili kao, a, one time wonder Serbia, otprilike, to je to, kao, sad se desilo i ono, pitanje kad, ono, nisu se možda svi nadali, neki se opustili, ovo, ono, ali ti kad si to jednom ponovio, pa uzeo ovde bronzu na olimpijadi, uzeo medalju, kao ne može više niko da priča o iznenađenju. Mi smo, znači, dokazali da smo bili tu godinama, a to je ono najteže. Mislim, biti na vrhu, biti konstantan, ovaj, na svakom prvenstvu igrati sa malim brojem kikseva i nekako iz godine u godinu, ovaj, sve više se dokazivalo da smo mi ono, jako dramatično, ali povećavale broj pobjeda, tako da mislim da je i to još jedan ovaj, dokaz i tog rasta naše ekipe, u smislu koliko smo zajedno sazrevale i prolazile kroz neke druge faze životne i nekakom to ovaj, zrelošću i smirenošću uspela iz privatnih života, ja mislim, uspela da prenesemo onda to i na teren kao ekipa. Da, sazrevali ste zajedno. Ono što me zanima, Beograd, je li bilo tu pritisak kao kući smo, moramo sad ili... Pa jeste sigurno ovaj, bilo pritiska, mislim, pogotovo što se kao je točki ovo, mi smo ono, opet u polufinalu išli na Španiju i bilo je kao, kad ćete ih dobiti ako ih ne dobijete sad kod kuće. Da, kao domaća publika. A gledaj, ironije, dobile smo ih kod njih, na njihovom domaćem terenu, to ti ono, ovaj... U, o tome isto moramo da pričamo. Čudo nešto, ali da, ovaj, mislim, bilo je nekog pritiska, ali ja sad kažem, ono, mislim, šta je pritisak? Za svakog je pritisak individualno. Ja uvek imam sebi pritisak zato što ja uvek smatram da ono, mi treba da pobedimo, da treba da igramo za medalju. Ja prva smatram da ja moram da budem ono, na nivou ako mislim da ekipa igra na nivou.
I ovaj, sećam se ono da, da ta utakmica protiv Štefanije je meni, ja mislim, lično najgora utakmica u, u reprezentativnom dresu i ovaj, da, da ono, smatram se jednim od direktnih krivaca za, za taj poraz, ali ono, ko, mislim, ko zna, mislim, neke stvari su stvarno ono, ne mogu, ovaj, nema pravila i ovaj, jeste bilo onako malo možda seta, jer mislim da smo ušli u finale da bi arena bila puna ovaj, u Beogradu, ali dobro, mislim da mi smo stvarno imali prilike da igramo po raznim gradovima u Srbiji, da su nas ljudi uvek ispoštovali i uvek onako bili uz nas, tako da ovaj, ostaje možda uvek mali onako žal, ali mislim kada onako realnije sagledavaš sliku i mi znamo šta smo prošle te pripreme i u kom sastavu smo igrale i ne znam nija šta sve, onda si kao, pa dobro, možda ta bronza nije baš tako mala ko što deluje kad je uporediš sa zlatom. Pazi, ni jedna medalja nije mala, treba tu mnogo ovaj, truda i znoja da bi se došlo do neke medalje. Španija u Španiji, što bi se reklo, i ta utakmica, gledao sam, nervirao sam se, nikako ne mogu da, ovaj, da te odluke, produžetak i sve to, ovaj, pred produžetak, to je bukvalno bilo, ispravim ako grešim, u suštini umjesto da sviraju loptu za nas, oni idu provjeravaju neku... Da, ovaj, bilo je u suštini da li je faul za dva bacanja ili nije. Sa dva bacanja oni mogu direktno da nas dobiju. Mi smo vodili jedan razlike, ja mislim. Ovaj, a ono, realno, mi nismo bili u bonusu, ja mislim. Da, nismo. I ono, ako sviraš običan faul, to je to, isteklo vrijeme. I ovaj... oni su svirali dva bacanja i eto, ona je promašila. U produžetku smo mi lagano dobili, ali ono, kažem, bila je jako napeta utakmica, igraš u Španiji koja u tom trenutku jako desektkovana, jel nije mi igrala jedna od igračica, opet ima za razliku od nas 12 igračica i nije ono bitno da li im fali jedna ili ne. I ovaj, bio je, ja mislim, realno veliki pritisak da će oni da pobede, iako nisu to prvenstvo cijelo igrali na njihovom nivou, ali eto, mi smo to prvenstvo otvorili jednom nemogućom pobedom protiv Italije. Ovaj, da li isto u produžetku? Da, ja mislim isto u produžetku. Nisam sigurna, ali otprilike gubili smo 6 razlike na 40 sekundi do kraja. I mi to dobijemo. I onda valjda kada jednom sebi dokažeš da to u našu ludačku veru, ujedinjenost, ne znam nija šta, je moguće, onda ti uvek ostane taj neki crv, ono kao, ma šta da se dešava, ono moguće je. I kao ono, verujemo do kraja. I tako je bilo protiv te Španije gde ono, mi smo igrali stalno na egal i kad je delovalo nama da napokon dobijamo, da sudija onda to donese tu odluku i mislim da je ono, samo su nas izazvali da mi u produžetku budemo ono kao, e pa sad ćete da vidite. Probudili su inat. I bukvalno, da, i bukvalno ono, u produžetku nije bilo pitanja otprilike, mislim da smo tad baš na kraju lagano dobili, ali eto, ovaj, nekako, mislim, ono, to je i koliko znači u košarci da jedna lopta i da nema pravila i koliko ekipa raste kroz jedan turnir u smislu to, ta prva utakmica koja je bila izgubljena, da smo je tad izgubili, ko zna ono posle kakva bi bila naša sudbina, a mi smo bukvalno iz utakmice u utakmicu samo rasli i kažem, u oba slučajeva u finalu protiv Francuske 2015. i 2021. smo mi igrali najrastrećenije, najlakše, ono, bez pritiska i ono, laganica dobili Francusku. Mene što zanima sad, ti si neko ko je kada se lomi rezultat, lopta je uvijek u tvojim rukama. Kako to izgleda? Malo pre si rekla da uveš, imaš pritisak da moraš, ali lopta je kod tebe, ti mora da odlučiš igru. Kakav je to osjećaj? Kako to doživljavaš? Pa dobro, mislim, iskreno, sad kad gledam unazad, doživljam kao privilegiju. Mislim, nije ovaj mala stvar da je nekako uvek ti odlučuješ o sudbini svih. Ali ja kažem, ja recimo uvek onako volim da kažem u šali da ja ne mislim da sam ja bila najbolji košgeter naše ekipe.
Ali ovaj sam ono valjda zašto sam igrala i playa i krilo i centra, pa imam razne ovaj razne poglede na teren. I bila sam i to najmlađi igrač, i šesti igrač, i lider, i onda i tu imam osjećaj kako se svako osjeća na terenu. I ovaj, mislim da sam s godinama, ono gde sam najviše uspela dok sam sazrevala da nekako ukapiram, jeste to čitanje, kad se nešto dešava, koje su reakcije. I sad onda naravno ovaj, nije svaki dan tvoj dan, i neki dan i ovaj, to kad imaš loptu u rukama i treba da rešiš, neće biti na tebi da rešiš, nego će biti da rešiš da ovaj, dodaš nekom drugom. Tako da mislim da sam tu nekako ono, s godinama naučila da donosim te prave odluke i da zbog toga sam i ja i ljudi oko mene imali samopouzdanje da lopta treba da bude kod mene u smislu da ću umeti da vagam da li je na meni ili je ovaj, na nekom drugom. Ali dobro, ono, mislim da je Kobe Bryant rekao kao pritisak je privilegija, bukvalno, jel ono, realno, nema pritisak neko ko ono, nije na terenu, prvo, ko nije ono, lider, drugo, i ko nije do tada već ono, imao te situacije u svojim rukama i da može da ih reši. Svi mi kao klinci, maštamo o tome i zamišljamo da dolazimo u situaciju da treba da odlučimo neki koš za titulu, za šta već, ali je malo nas koji smo to zapravo i doživjeli, tako da je stvarno privilegija biti u toj ulozi. Španija je prvenstvo pod COVID-om, je li tako? Jeste, da. Kako to izgledalo? To je bio samo hotel. Čuo sam da ste imali nekog turističkog vodiča tu nešto da vas je sprovodio okrug. Pa nije, u suštini, bukvalno smo bili zatvoreni u hotelu. Da, nismo nigde, znači ono, lupam, ideš samo u halu i to znači do busa, iz busa u halu i to je to, nigde. Niste imali nešto da vas je neko proveo, nešto kroz grad? Ne, ništa nismo u tom trenutku i dalje su bile onako stroge mere i kažem, imali smo sreću da se mi dobro slažemo između sebe, ali to može da bude pogubno po ekipu. Toliko dana zatvorene, sve zajedno usmerene jedna na drugu i nema šta drugo nego ono kao da provodiš vreme zajedno, tako da sreće je da je atmosfera bila dobra. Hoćeš da uporediš, sam malo pre si spomenula, ali zanima me još malo da čujem Olimpijada, Brazil i Japan. Znači dve potpuno sa publikom, bez publike. Dobro, ja ono mislim, kažem, nije da ženska košarka inače kao na Olimpijadi ima preterano publike, tako da ne mogu kažem da smo mi sad kao osjećale, ono, odjednom nemaš 5000, pa nije. Mislim, u Riju smo imali samo na završnih možda 2-3 utakmice, ono, da je bilo više ljudi. I kažem, zbog tog nekog glavnog osjećaja kao zajedništva našeg srpskog tima celokupnog, mislim da i nama nije bila tolika razlika, ali ono, definitivno jeste bilo čudno, ne znam, manja interakcija sa drugim ekipama, to ne, nema slikanja, nema nema nekog čekuljana, kažem, mi smo još baš bili ono realno pod utiskom, jer ja sam preležala COVID tik pred Olimpijadu i nisam trenirala i malo nam je onda svima to bio onako dodatno opterećenje. Tako da videlo se da po meni jedini utisak je bio nekako da si očekivao i uvek si onako imao misli kao ako će neko isto to da napravi u auto će biti Japanci, kao očekivao si, ne znam, robote, ovo, ono. I naravno zbog korone to ništa nije bilo moguće, nego je onako i otvaranje i sve je bilo baš svedeno, jer su morale sve te mere da se poštuju. Tako da mislim da nam je tu možda najviše neki onako ostao osjećaj da bi to ko zna kako bi ovo izgledalo da nije korone. Da, mislim, malo nas je poremetile poprilično i ceo svet i sport, tako da vi ste ispaštali, što bi se reklo. Ja sam odlučio da prestanem da igram zahvaljujući koroni, tako da neke odluke su možda i dobre. Zanima me sad ti koja si prošla sve to što si prošla.
koji bi tvoj savjet bio, recimo, devojčicama koje dolaze, kako da idu kroz svoju karijeru, kako da biraju put? Pa moj definitivno savjet je da ono, ne zaboravi zbog čega je počela se bavi s bilo kojim sportom, odnosno, ajde kažemo, košarkom. Ako je to zato što taj sport voliš, pa onda treba da ga igraš onako i da se baviš njime dokle god ga voliš i dalje. Da ne dozvole da biznis ili ono strana profesionalizma im oduzima to, jer vrlo lako se ode stran putice i zaboravi se taj faktor kao uživanja i ljubavi prema sportu. A onda s druge strane da živimo u svetu gde je nekako danas sve jako dostupno i onda ljudi se jako puno upoređuju, što je po meni onako jako može bude pogubno za uspeh u timskom sportu gde zavisiš od drugih ljudi i od kolektiva i da je zato mnogo bitnije da budu svesne onako svog puta i da budu ispunjene svojim malim uspesima, jer svaki put je različiti i to gde si na kraju ne znači da si stigao dalje od neke osobe, jer možda je ona krenula mnogo, mnogo negde iza tebe i dalje i prešla duži put. Tako da jednostavno da sagledavaju tu neku širu sliku, a ne da se ono stremi automatski, ne znam, balkonu, olimpijadi, WNBA-u, što danas nekako deluje sve na dohvat ruke, zahvaljujući društvenim mrežama i medijima i svačim, ali da je nekako ono, poenta je, ako si ti srećan i zadovoljan svojim pređenim putem, to je najbitnije, jer ono, sport ode i dođe i prođe, ali noću kad spavaš sam, lopta će te teško grejati i činiti srećnim, tako da eto. Divno. Ja bih volio da svi, što više, to jeste devojčica, budu u situaciji u kojoj si ti bila i da imaju, ajde kažemo tako, zrele ljude oko sebe koji će je davati prave instrukcije šta i kada treba. Pošto je sad malo ovako ovo vreme čudnih odluka roditelja koje na neku ruku to i zloupotrebljavaju, ali nadam se da ćemo malo osvestiti ih, da budu racionalni u tim nekim svojim, ajde kažemo, izborima. Sa ovim bih hteo da privedem ovaj podcast kraju. Je li ima neki trofej koji ti nedostaje? Pa za kojim žališ? Pa da žalim, nema. Jel ono, ajde da budem realna, olimpijsko zlato u košarci je nemoguće. Nažalost, osim ako Amerika nekad ne bude pod sankcijama ili nešto. Tako da, eventualno, jedina stvar koju nisam osvojila je WNBA, ali mislim, kad ja realno sagledam, nikada mu nisam sistinski ni posvetila ono očekivanja da odem u dva navrata, od čega samo jedan kao ozbiljan igrač, baš i ne verujem da je baš bilo realno ono one and done, tako da To su jedine možda neke dve stvari da je moglo nešto više, a da nisam, ali nemam žal. Mislim da je slika dosta realna onakva kakva jeste. Divno. Sonja, hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu, na svemu što si ovde podelila sa mnom. Nadam se da će nekima ovim mlađima koji dolaze biti od koristi tvoj savjet i ceo tvoj put, karijera, kako se odvijela, da će moći nešto da izdvoje od toga da primene kod sebe u karijeri i da će im značiti. Još jednom veliko hvala, želim ti svu sreću u daljem nastavku karijere, što bih reklo, poslovne, i svako dobro. Hvala, takođe. Dragi gledalci, bila je to još jedna epizoda podcasta Ja vam Mile. Ponavljam, non stop, pretplatite se na kanal, bit će još zanimljivih epizoda. Prijatno.